The truth. Значит, мы идем с этого бара, болит зуб мало. Че болит мне утро зуб? Samo bilo veta pobalova pa na instituciji, ali jutro se bolao zub i onda sam rešio da idem kroz bar. Sad je 10.42, znači zbara nije mogu počinimo. Ja mislim da će najzagodnije mogu biti u nedelju. Ne znam, nema misla da radimo, ali uveče idemo na gostici i gopent. Na gozment. Tako da, malo mi sad prošla osobina da me neko gleda. Snimio sam tri vloga. Idemo kod Subara, poslije ćemo u kući, ja snimam ovu epizodu sa bratom, čučicu radira Minecrafta. Nadam se da svi da je klip da sam crto Čaleta, pohođe. I znam da mnogo skrećam sa teme vloga i tako to, nešto bez veze pričam, ali šta da radim, takav sam. I mi se vidimo ljudi kad stignem do Subara. Zubara, oprezan. Zostavio mi plom, pošto taj zub je pod lekom i počela kiša pada. I sad idemo kući, čeka me tu je Viktor i drugi drugarica. Idemo jednog druga da obiđemo, znači sa 50, nemam pojma. Pa da vam sada vam kažem, mi se vidimo posle. Evo mene da vam se javim, ja sam sad u sobi, znači bože. Napoli počeo snijeg napada, sad ću vam pokazati. Uvijek šta je ovo, naduva je. Što je neki? Koliko je brzo da hodi? Ne bi se, ali pada stojimo, ljudi, ljudski pada. Znači, ja sam tu u sobi, ima ti tepi. Ja stojim, snijam live. Snijam live, ali tu zvezam se. Sad ću početi drugi da ću reklamirati. Ali to smo severu. Ne bagam, stoja se. Snijeg je počeo ko luda da pada, znači... Vidite da vidimo kako je pada. Ja... Ne znam, vidite se da... Što je ten paljač? Če ovo pada ko luda? Ne bo snimati. Tamo kada će padati, ali ljudi opada. Ako nastaje svako sat vremena, mada napada i to, neće biti sneg. Snežina. Bo, to je život, ali pada. Tako da ljudi, ovaj vlog nisu se bio krat. Ništa poseban. Tu sam se sa Savom. Neće smijera. Neće biti revolucija. Ovo će biti danas. Ali bilo je živo. Sve pada. I vi smo išli. Pogledajte mi ljudi. Sve pada. Či nismo išli. Sutra idemo da gledamo. Sky. Ok. Tak sky. Idemo ga gledati ovaj... Star Wars, da. 10 kamenja. Najnovi. Tako da bit će mi se zabavno. A jevo, pa... Pahulja do pahulja. Znaš kolike su? Ne znam. Tako da ljudi, ja vam se javljam malo kasno.
biti, znači, današnji vlog je gotov. Sada je upravo, sad ću vam pokazati koliko sati. 10.40, ljudi moji. Nisam mislimo za snimat, sad sam pokušao jedan klip sa Marko snimiti i uspio sam u tome. Znači nismo završili klip, sutra ćemo, znači lepo izbio klip. Sutra ćemo da snimimo i sutra idemo za moj i za njegov kanal, tako da, eto. A sutra uveče idemo gledamo Star Wars, tako da bit će zabavno, snimit ću po neku scenu, najzanimljiviju. I eto, nadam se da su uživali u ovom kratkom, da kažem u glupom vlogu, jer nismo ništa radili. Malte ne. Smo do zubara. I eto. Pozdrav do sljedećeg videa.